Poštovani prijatelji, dobar dan. Evo malo da se družimo i da vam pričam malo o ovom najnovijem programu koji sam instalirao. To je Tesla FSD Full Self Driving 14.2. Znači, prethodni video je bio sa 13.1.7, već sad ima 14.2.1. Znači, svaki put se taj program usavršava i uvek ima neke nove pojedinosti i neke nove stvari. Tako da taj program koji se koristi kod Tesle i uopšte, mislim, ceo taj operativni sistem veoma često se ažurira i veoma često se tu dodaju neke novine. Ovaj program 14.2, on je napravljen tako da bukvalno ukoliko ukucate adresu, on krene sa parking mesta i trebalo bi da dođe i do parking mesta gde dolazite, ukoliko je taj parking već obeležen ili ukoliko već postoji ili se zna otprilike gde se ide. Ja sam ovih 2-3 dana, uglavnom se vozim tim full self driving. Sinoć sam se vratio iz Indije, 131 milja, auto je vozio je zaista fantastično, mada sam se par puta bio malo uplašio jer je vozio onaj carpool linije pored nekih zidova i bilo je to bukvalno brzina od 75 milja, skoro 100 i nešto, 110 km na 20 cm od zida. I tu su bile i krivine i skretanja, tako da je bilo u momentu ono da sam morao da držim ruke u pripravnosti ukoliko stvarno bude baš blizu da se malo odmaknem. Mada ima varijanta kad auto vozi jednom trakom, vi možete samo da mu date migavac levi ili desni da on krene u sljedeću traku i on će krenuti. Vozit će tu jedno vreme, onda će, akoliko vidi da je ta traka zauzeta, on krenuti, tražit će neku drugu traku gde ima manje saobraćaja, gde je manje skretanja ima i tako dalje. Ovo je bila jedna vožnja gde sam ja krenuo da vidim svog prijatelja i trebali smo da izađemo na taj autoput 10 iz Indija. Bila je tu jedna malo raskrsnica koja je bila malo ovako baš nezgodna za skretanje, jer ulazi se sa sporedne ulice u glavnu ulicu u kojoj je saobraćaj dosta onako mislim, ima puno automobila i s leve i s desne strane i ono što kažeš, neki put moraš ili da budeš mnogo hrabar i bezobrazan da skreneš, da se ubaciš ili da budeš strpljiv pa da čekaš na kraju. Ja sam prepustio sve ovo toj veštačkoj inteligenciji da me ona vozi. Kažem, bilo je grešaka, nisu to drastične greške uopšte, ali greške se dešavaju. Evo, mi smo sad polako prilazimo toj glavnoj velikoj raskrsnici gde ima dosta automobila i sa leve i s desne strane, s tim što je sa leve strane još iza toga je krivina pa se još manje vidi. Ajde, ovo desno još i vidiš automobile iz daljine kad ti dolaze, ali sa leve strane se baš i ne vidi, a veliki broj automobila je stvarno dolazio. Toliko, mislim, nije bilo toliko da nije mogao čovjek da se ubaci, ali jednostavno neki put čovjek stvarno mora da vodi računa da ne bude. Dešava se da možda se zakucaš samo tako. Znači, auto je čekao sve vreme dok se stvarno nije pružila prilika da potpuno bezbedno može da skrene. Evo vidite na ekranu, tu se vide ti obrisi tih automobila koji prolaze, s leve strane se vidi kamera i evo na kraju je okrenuo. Sad ovde, kad smo krenuli dalje, došlo je do jedne greške koja je onako bila, možda sam i ja pogrešio što sam preuzeo volan, a možda i sam auto, ne znam kako bi reagovao da sam ostavio to. Znači, sad kad se ulazi prema ovoj raskrsnici, prve dve linije su za levo, a desna je za desno. Sad, auto je ovde, vidiš, hteo da skrene desno, ali je bila puna linija i nije skrenuo, jer kasno je rešio da skrene. Znači, on je trebao da pređe tu u desnu traku, jer to je traka za pravo, a ovu traku što smo stanuli je traka za levo. Tako da smo tu morali da skrenemo levo i da produžimo malo neki drugi put, tanjamo i tako dalje. Ali sve u svemu mogu da kažem samo da je, bez obzira što ljudi kritikuju, što ljudi pričaju sve i svašta i što ljudi koji su negde nešto pročitali i videli, a nisu probali i komentarišu i počnu da te uče pameti, tako da i tu mene malo počinje, ne da kažem da me nervira, ali ja sam da to naučio, mislim da ljudi
Sećam se još godina kad sam dolazio u Srbiju prvi put, pa onda ljudi pitaju kako se živi u Americi, ja počnem da objašnjam, ja kažem, nije to tako. Nije to tako što ti kažeš, evo ja ću ti kažem kako se živi u Americi. Znači, to su mi govorili ljudi koji nikada nisu bili van Srbije ili su išli možda do Grčke, pošto idu tamo na 3 prstena na letovanje i to je to. Ali to je tako kod našeg naroda. Naš narod je pametan, prepametan, sve zna, sve to radi i tako dalje. Kažu unuke, evo sad jutros pogledam nešto, neki kratak video kao eto onaj Abramović, profesor Abramović koji u zadnje vrijeme postao cirkuzant, mislim, stvarno je cirkuzant, postao je počeo da priča sve i svašta i bukvalno ja mislim da se on zajebava sa svim tim ljudima koji slušaju i o temama koje priča, ali dobro, ajde sad šta da radimo, možemo se, postao je popularan, znači bili su i drugi cirkuzanti koji su zabavljali narod sa raznim teorijama i ovakvim i onakvim, ali ajde sad šta je tu je, mislim, ko hoće možda gleda, ko neće ne mora, ali u svakom slučaju kažem, ja to ne gledam uopšte, ja ga ne gledam. Gledao sam par tih prvih emisija, Neo Toronto i vidio sam, shvatio sam da je to jedno podzmevanje jednom narodu koji se pljačka, koji se razgrađuje, koji se uništava, pravi se ludim i tako dalje. Šta da radim, meni je čak što više bilo ponuđeno par puta da radim intervju sa njima, ali nisam želeo i kao što ne želim da ulazim u mnoge neke avanture sa različitim ljudima, mislim, odavno dok sam vodio još Srpski radio program, tad sam ja pitao Dejana Lučića, tada je on tek počeo da radi malo to više. To je bilo pre 15 godina i on je čovjek pristao odmah, mislim, bio je voljan da priča. Međutim, onda sam shvatio da on priča dosta stvari koje nisu baš, koje su škakljive i onda bolje da se to, da ne diram, ne volim da diram te stvari i mislim, nemam ništa od toga da ja sad pričam ko su svetski ovi vladari, koga pljačka i tako dalje. Svako pljačka. To je pravilo koje važi od kada je sveta i veka. Znači, velike su jeli i porobljavali male, iskorišćavali i tako dalje. I to se događa i dan danas i to će se događati i u buduće sve dok ne dođe do nekakvog, ajde kažemo reseta, ali ne znam nije kakvog reseta možda dođe kada je sve zakugujeno, zamumuljeno, da više to je sad onaj Gortin čvor koji teško može ko da reši. Ali ono tamo gde su ljudi složni, gde je narod, gde vlada harmonija, znaš, da ljudi jedni i druge razumeju da te različitosti na neki način ispoštuju, da svako shvati gde mu je mesto, tu može da se nađe rešenje za sve moguće probleme, ali nažalost naš narod, a i mnogi drugi su dosta tvrdoglavi i šta znam, ali u principu sa svojih 70 godina mnogo toga sam vidio, čuo, doživeo, pa mislim, mogu neke stvari da procenim i na vreme i da kažem da eto, ovo ću da radim, ovo ću da gledam, ovo neću da gledam. Mislim, u zadnje vreme počeo sam da gledam malo jedan šaljiv YouTube kanal, to je onaj doktor Zdravko Dren. Zdravko Dren. Znači, mislim da je izmišljen lik, ali je priča koju priča dosta pitka, veoma interesantna i mogu vam reći, čini mi se da ima dosta pravo u svemu onome što kaže. Sad, neko će voliti, neko neće voliti, ali u principu čovjek govori šta smemo da jedemo, šta ne smemo da jedemo, koliko je kafa štetna, koliko nije štetna, koliko je ovo, koliko je ono. Govori čak i o toj nekakvoj kvantnoj medicini koja je zadnje vreme jako popularna na Balkanu, gde se svi leče putem aplikacija, kompjutera i skeniranja, ali izgleda da je na kraju opet ta tradicionalna medicina jedini lek za mnoge bolesti, a najviše ta hirurgija, mislim, jer hirurzi su ipak spasili najveći broj ljudi i to je posao koji zaista treba da bude nagrađen i da bude plaćen kako treba, s tim što, kažem, ima i tih hirurga koji su lakomi na pare, pa će neki put naterati neke ljude da operišu nešto što nema potrebe, što možda se liči na drugi način, samo da bi naplatili. Ja znam jednu priču, je moj prijatelj, mislim, ja sam isto, ja mislim, nas je jedan put na prva operacija vađenja žutnje kese, možda nisam trebao da je vadim uopšte, ali ubediše me da imam neki đavo, da je neki polip, da to možda bude tumor, da možda bude ovo, ono, ali dobro.
prošao sam to i sad idemo dalje. Ali kažem, treba se paziti svega i svačega, pogotovo svih onih koji obećavaju laka rešenja za sve moguće kombinacije, sve moguće probleme. Sadašnji problemi koji su ovdje u Americi je definitivno ta neka inflacija, ali to je svetski problem, i ta veštačka inteligencija koja je počela mnoge poslove da jednostavno eliminiše. Mnogi radnici koji rade po tim nekim warehousima gube poslove, koji rade pa i u taj technical support. Taj technical support je uvijek bio rađen negde iz inostranstva. Onog časa kada su te telefonske linije krenule preko interneta, tog časa su ljudi jednostavno počeli da iz Indije ili iz nekih drugih zemalja, čak se više znam da neke kompanije naše iz Srbije rade technical support za nekakve proizvode svetske, gde se ljudi iz celog sveta javljaju za nekakve svoje probleme. Sad i ti problemi će najvjerovatnije isto, mislim, ti poslovi će isto uskoro početi da se gube, jer u zadnje vreme u Americi kad god sam teo nekoga da zovem nešto vezano za neki problem, to je sve bilo ono, bukvalno pričaš sa kompjuterom, sa robotom, ukoliko ti treba ovo pritisni 1, ukoliko ti 2, 3, 4, 5, 6, ne možeš da objasniš ljudima koji problem imaš i to je prosto nevjerovatno. Ali to je sadašnjost. Svako gleda da zaradi neke pare više, da kompanije ostanu da rade i da na neki način prave profite. Mislim, to je nevjerovatno. Sad, da postoji taj poreski sistem koji bi trebao da bude malo fair, da sve te velike korporacije koje prave određene milionske, bilionske i trilionske zarade malo više para izlože i plate tu za čovečanstvo, jednostavno da se neki poslovi dalje sačuvaju, mislim, sad da će robot tamo da ti donese robu ispred kuće ili će neko da ti donese pa da mu daš bakšiš, mislim, bolje taj neko da donese, ali taj će ipak možete potrošiti te pare kasnije na sebe ili na druge, ili će jednostavno, mislim, ljudi će imati posla. Kakva će biti budućnost? Biće kakva će biti, mislim, u principu osjeća se smanjenje poslova, pogotovo sad pred Novu godinu. Sad pred Novu godinu i ranije, kada je sve bilo bizije, bilo u principu usporeno. Počeli su ti praznici, kod nas Srba i na Balkanu počele su slave, ljudi stalno jedu i sad gledao sam baš to doktora Zdravka Drena koji eto kaže sad to prejedanje koje počinje na Balkanu, ideš od slavlja do slavlja i tako dalje, mada je sad počeo veliki božićni post gdje bi ljudi trebali da poste i da se pripreme za taj Božić, pa da kasnije malo. I ja nameravam definitivno da postim, ali moram da postim definitivno zbog zdravlja. Sada u četvrtak, danas sam išao dam opet neke analize i krvi i mokraće, pa da vidimo u četvrtak šta će nefrolog, novi doktor, specijalista kojeg sam posvećujem da kaže vezano za moj bubreg, za koji je rekao da je sve to da te analize su okej. Ali to okej, što kaže, za nekoga je okej dobro, za nekoga nije, mislim, ja ipak bi volio da to bude kako treba. Evo da vidite, znači, ovaj moj auto koji sam kupio, daj sam se zezno, da nisam, ne znam, ali ja sam definitivno jako zadovoljan sa njim. Vožnja je po meni iz početka bila onako malo strašljiva, plašio sam se kada je počeo sam da menja trake, kada je počeo sam da vozi, ali je definitivno pomaže jako puno, pogotovo kad se vozi noću. Noćna vožnja, to je nešto što je posebno zadovoljstvo i posebno iskušenje iz početka, jer kažem, prvi put kad sam se vozio noću, pogotovo tamo na tom Opolo festivalu, da sam se vozio nekim seoskim putevima i gde je auto vozio bukvalno onaj speed limit 40-50 milja na sat, u sred noći po nekom malom uskom putu krivudavom koji išao gore, dole, bilo je u jednom momentu, ja sam se stvarno prošli, rekao sam, valjda ovaj zna šta radi, inače ubismo se ko zvečki. Isto je tako bilo i kažem, kad sam se vraćao od mog druga Ratka, vraćao sam se noću isto nekim putevima malim i ono što mi se nije svidjelo iz početka je da je auto vozio dosta blizu ivice puta na nekim delovima, da bi kasnije vozio po sredini. Tako da, šta ga znam, mislim, treba da volimo ovu tehnologiju, ocenim i poštujem, ali sam je ipak kontrolišen. Zato se ona zove full self-driving, supervised self-driving,
Znači, čovek mora da kontroliše. I ono što je Tesla sad uradila, a to je jako dobar štos, mislim, ne marketinški, nego više njima za uslugu, jer da bi se dobio neki veći stepen, da bi se dobilo unsupervised driving ili da bi se ostvario taj robotaksi prema kojem oni žele, znači žele da u buduće izbace i ove Uber vozače i tako dalje, da pored kompanije Waymo koja već vlada mnogim teritorijama ovdje u San Francisku, delovima Los Angelesa, Teksasa, ja mislim čak i u Las Vegasu, žele da ubace taj robotaksi gde će oni da prave pare. Sada, da bi se tako nešto dobilo, mora da ima određeni broj sati na tom full self-drivingu, tako da sve to što su oni sad dali svim, bukvalno Tesla vlasnicima u Americi koji su skinuli taj program, mjesec dana besplatno, to znači da će oni za njih da rade, da ćemo mi svi da radimo za Teslu, da će Tesla, s obzirom da je auto svaki povezan sa tim njihovim centralnim kompjuterom, da će Tesla da radi znači moj auto će raditi za njih, ali to će doneti do nekakvih usavršavanja. Jer da kojim slučajem ja sad imam taj unsupervised, da ja mogu bukvalno da spavam za volanom, ja bi smeo da krenem sad s Los Angeles na Floridu sa kolima i da me košta odlazak do Floride, znači u jednom pravcu skoro manje od $300, što je smešno. Ne, kak je $300, manje, još manje. $200 da me košta kompletna struje Los Angeles, tamo Tampa, ta erija. Mislim, to je neverovatno. Znači, i to da se puni sve na superchargerima. Ja gledao sam neke cene, mislim, cene su neverovatne i te struje. U Los Angelesu prošlećna cena je 46-47 centi, dok recimo u Teksasu ima nekih delova gde je 17 centi pa i 11 centi. Čak i preko dana. To je bud zašto, ali to je tamo gde oni imaju te velike solarne čarđere. Oni su napravili nekoliko super tih čarđera koji bukvalno rade na solarne baterije i na velike njihove Tesla baterije koje skupljaju tu energiju koja možda se koristi kasnije. Tako da, mislim, hteli mi da priznamo ili hteli neki da priznaju, budućnost će definitivno biti u nekoj vrsti autonomne vožnje, znači da će automobili sami da voze i da će uglavnom energija koja će pokrećati te automobile biti baterija i struje. Mnoge nove baterije su napravljene koje rade zaista sve bolje i bolje. Ove koje ja imam, to su neka nikl kadmium NCA, znači to je neka vrsta litijuma, ali ja mislim da nije čak ne znam, NCA baterije. Mnogi koji se razumeju to shvataju, znači imaš LFP, to su neki litijum fosfat iron, a ovo je NCA, nikl kadmium, ne znam šta još. Nije mi nikad jasno, ali u principu to je ta neka starija tehnologija. Inače, ono što me oduševilo kod Tesla, Tesla uglavnom se vozi ima puno kamera napred i nazad, ali one glavne 3 kamere se nalaze iznad ovoga retrovizora, što se gleda napred. Znači, iznad retrovizora 3 kamere su usmerene napred i ukoliko dođe da je zaprljano staklo i tako dalje, auto bukvalno sam opere to. Mislim, 2 puta mi se desilo da jedan put, ne pada kiša, ne pada ništa, da se brisači pokrenu nekoliko puta bukvalno u tom predelu sa puno one tečnosti za pranje šofer šajbe. I to očisti stvarno šofer šajbnu fenomenalno. Tako da, zaista, kažem, auto, prezadovoljan, obožavam. Već sam prešao 4.500 milja, mislim za 4.500 milja bi se ili razočarao ili bi se, ne znam i sam šta kažem, ali kažem, svakim danom svega više volim i uživam u vožnji sa tim kolima. Sada mi nije teško da odem bilo gde, jer ne moram ja da vozim. Dovoljno samo da upišem adresu i da gledam usput. Pa, koliko mi se učini da je nešto opasno, da reagujem. Ali za sada nije bilo opasno, čak se više 2 puta je auto vozio i jedan put je skrenuo malo više desno na putu gde je bilo puno kola iz leve i iz desne strane. Posle par sekundi video sam motorciklistu koji prolazi. Znači, on je video motorcikl i slonio se desno da ovaj možda prođe. Znači, kompjuteri rade fenomenalno i šta da vam kažem. Evo, ljudi, to je sadašnje jedno objavljanje, pa ćemo se čuti ponovno. Prijatno.